I bro, probijamo malo i mi termin što se tiče nas i što se tiče emisije. Tako da ćemo se fokusiramo na ovo najaktuelnije što se desilo i ovaj okršaj koji on imao sa Lepim Mićom i Mikicom Bojanićem. Da li ćete vi njima to da zamerite? Oni su isto pevači, bave se muzikom, znaju, eto i Adam je muzičar i vi ste muzičar, možda se i znate iz nekih ranijih dana. Zašto mislite, da li je to neka vrsta sujete ili nije? Zašto su oni ušli u sukob s njim? Ja kao stručnjak i muzičar koji se bavim 30-kusim godina, ja Miloša Mikica, kako se zove Mikica, ja ne bi rekao da se on ne bi ga svrstavao u pevače. Čuo sam kako peva. Ne da je ono što je on uradio, ja sam prepoznao njegov narav seljački, moram tako da kažem. Još kad je počeo sa Adamom da komunicira, ja sam odmah znao da je to licemer, da to nije mu prav prijat. Tako da, njegov otac, svaka čast za Miloša, ja Bojanić, tako beže Danijela, ali Mikica, po samom imenu što su mu dali Mikica, po meni deluje ono što je juče pokazao. To što sam ja video, jer moje životno iskustvo dozvoljava da pričam o ljudima, jer ja stavam ljudi na rengen, 5 minuta mi treba da znamo što. I šta kažete o Mikici? Pa samo ime kažu, a to je Pederče, mi kažemo Makedonci Pederče. Pederče znači Mikica Pederče. To je jedno takvo džubre od čoveka, evo da ti kažem ja. Znači vidite ga, drugarče, prijateljče, ja da sam ja u zadrugu, da sam ja unutra. Ja bi im pokazao šta znači verbalen okršaj. Ja tamo pokažam na Mića kako se to radi i tom Mikicu Pederčina. Vidi, da ti kažem ja, dečko, malku sam sada u elementu. Nemojte, stani, čekajte, nemojte dok ste nećemo da vas deramo na to da budete u elementu. Evo, recite nam, molim, da li vi mislite da će se smiriti strasti kao što ćemo i mi sada da ih smirimo ili će oni nastaviti da ratuju? Vidite, poznavajući Adama, da on sada, za njega je najteži period sad. Uroš je zlato prema ovi djubrinja. Ovi su djubrinja dve. Taj, kako se zove, Lepi, ružni Mića, ja rekao. A ovaj Mikica po imenu se zna šta sam htio da ti kažem, Mikica. Znači, to je takvo jedno djubre od čoveka, ne juče što je to uradio. Ja ga pratim kako se ponaša on tamo u diskoteci, ono seljačko ponašanje i kad pije, što mu je rekao Adam, pijanica. On ide se upucava kod one Maja, kod ona druga, on samo traži neko žensko, jer to je kompleks niže vrednosti.